vlast Božiju, carstvo nebesko i oproštaj grehova njihovih, molimo Hrista, besmrtnoga cara i Boga našega. Odaj, Gospodi! Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomiluj! Duhova i svakoga tela, ti si smrt satra đavola pobedio, život večni svetu tome darova, ti sam, Gospode, Okokoj duro, česnješoju kerovim i slavnješoju bez sravnjenija serafim, bez istenija Boga slova rod. I sa pravednima pribroja nas pomiloj spase, kao dobar i čoveku ljubi. Amin. O blaženom ospjeni vječni pokoj podaš Gospode, osopšim rab tvojim i sotvorim vječnoj opamjat. Vječnoj opamjat, vječnoj opamjat, prosti carstvo nebesko daruje.